Veoma mi je drago što sam danas u Pirotu, gradu koji je 14. stanica digitalnog karavana, nakon Beograda, Prijepolja, Vršca, Šapca, Smedereva, Kruševca, Kraljeva, Čačka, Užica, Subotice, Aleksinca, Niša i Vranja. Ovo je odlična prilika za sve naše građane i građanke, bez obzira na njihov uzrast, da se upoznaje sa ključnim digitalnim veštinama 21. veka. Vlada Republike Srbije je na polju digitalizacije radila mnogo poslednjih godina i građani Srbije treba da znaju kako da to iskoriste na najbolji način. To će pre svega svima njima biti od velikog značaja, ali uticaći na prosperitet naše zemlje. Bez digitalnih veština danas nije moguće zamisliti svakodnevnicu jer živimo u vremenu kada digitalne usluge uzimaju maha i sve više njih su se preselile na internet. Iako je pre par godina bilo potpuno nezamislivo da samo jednim klikom platite račun, prijavite se za izradu novog pasoša ili drugog ličnog dokumenta, Srbija je u tome uspela i na polju digitalizacije postigla veoma značajne rezultate. Digitalna transformacija kako u svijetu, tako i u Srbiji dodatno je ubrzana tekućom pandemijom. Naši građani i građanke se sve više oslanjaju na digitalne alate i usluge u svakodnevnom životu, od kućnih nabavki, plaćanja računa do komuniciranja sa najbližima. Radujem se što ćete naredna dva dana kroz digitalnu ekspediciju moći da saznate više o elektronskim uslugama, elektronskoj trgovini, bezbednosti na internetu i drugim značajnim temama. Pogotovo se nadamo da će naši najstariji građani iskoristiti ovu priliku da unaprede svoju digitalnu pismenost i veštine i tako sebi uštede vreme, olakšaju svakodnevnu komunikaciju i iskoriste brojne pogodnosti digitalnih alata. Iako je digitalna transformacija donela značajne koristi za naše građane zemlje, postojeći starosni jaz u nivou digitalne pismenosti i veština sprečava naše najstarije građane da jednako učestvuju u digitalnom svetu. Naprimer, zvanični podaci u Srbiji pokazuju da je svega 49% žena i 55% muškaraca starijih od 55 godina u poslednje 3 meseca koristilo kompjuter. Brojke za korišćenje interneta se nažalost ne razlikuju puno od ovih. Kako bi se ovaj jaz premostio, neophodno je da se ulaže dodatni napori kako bismo našim starijim građanima omogućili da lakše i brže usvoje digitalne veštine. U tom kontekstu imam čast da najavim jednu značajnu inicijativu koja se planira u narednom periodu. Naime, u saradnji sa partnerima iz programa Ujedinjenih nacija za razvoj planiramo podršku gerontološkim centrima i domovima za odrasle i stare širom Srbije. Pored nabavke neophodne tehničke opreme za centri i domove, planira se i edukativni program digitalne pismenosti, koji će korisnicima ovih ustanova omogućiti da koriste digitalne alate na jednostavan i bezbedan način. Dodatno, svi edukativni materijali kreirani u okviru ovog programa biće dostupni svim našim građanima. Naš cilj je da omogućimo lakši prenos znanja između generacija koje su odrasle sa novim tehnologijama i generacijama koje se na njih još navikavaju. Građanima Pirota želim da iskažem potrebu da treba da iskoriste ovu priliku na najbolji način, da pitaju stručne ljude koji su tu zbog njih apsolutno sve što ih zanima i time sebi lakše obavljanje svakodnevnih obaveza i unaprede svoje dosadašnje znanje u ovoj oblasti. Još jednom se zahvaljujemo svim partnerima, posebno kabinetu predsednice Vlade Republike Srbije Ani Brnabić, koji inicirao digitalnu ekspediciju. Dragi posetioci, uživajte u programu i hvala vam na pažnji.